Tako i preporučujemo našim gledocima, čim krene kecanje danas, da otvore prozore. Sad je već sunce, da komšije čuju da smo tu i da želimo da pričamo sa našim gostima. Dajte, otvorite mi taj prozor da vidim da li je gospodin Strongman na me. Milane, moram da ti uputim jedno veliko izvinjenje, zato što si nas čekao. Gospodin Nestorović je bio tu i onda smo iz teme u temu morali da dotaknemo još nešto što se nadovezuje na to i eto nas, 5-6 minuta kasnimo ovde, ali se nadam da nismo poremetili tvoje dnevne planove. Boško, sve u redu, ti znaš da ja za tebe uvek organizujem vreme da gostujem. Ti si uz dve osobe na našoj TV sferi da gostujem rado. E, hvala ti puno. Ti, Marija Kilibarda i Šerenac. Ej, dobro. E sad, znaš zašto sam hteo da spojim ova dva razgovora? Čini mi se nekako, evo, i kao gospodin Nestorović razmišlja i često puta plasira razmišljenja bez obzira da li će imati puno onih koji misle baš za ili onih koji misle protiv. Imam ideju da, eto, ta i takva medicina za koju on kaže da to čak i nije nauka, nego jedno iskustvo, i učenje tokom nekako susreta sa bolesnicima šta jeste i kako prići svakoj bolesti. Imam utisak da ti takođe razmišljaš slobodno ovih dana zbog toga što puno učiš i sa puno ljudi komuniciraš i imaš realno stavove o svemu što nas okružuje. Pa, ajde da kažem prvo šta je stav. Mi živimo u okruženju ljudi koji imaju stavove. Dobro. A jako je skupo energetski gledano da imaš stav. Jer ako si misleća osoba da imaš stav, mora prvo da se informišeš, da imaš dovoljno informacija, da možeš da kreneš u obradu, pa da obradiš pa da kažem imam stav. Ono što danas ljudi nazivaju ličnim stavom je random misao na neku temu. Jer pametni ljudi izbegavaju da imaju stav o stvarima za koje nema informacije ili ih mrzi da to obliču stav. I veoma često smo okruženi ljudima koji, ja imam stav. Ne, rođeće, nije to stav. To je neka random misla koja proba da opiše situaciju što možda da, možda i 100% ne odgovara realnosti. Da, ono što mi se čini, i nisam to malo prepitao gospodina Nestorovića, doktora, kažu da postoje neke ispitivanja. Mi se svi dičimo tome da smo mnogo pametniji zato što imamo tehničku pamet, kupimo mnogo podataka, mnogo čitamo, ali postoje ispitivanja da se kaže da procentualno ljudska vrsta kaska za onim što je imala u prethodnim generacijama kada je oštroumnost i pamet u pitanju? Pa, ne znam na što tačno misliš, nisam se uključio u to što ste pričali, ali generalno mislim da mi kao civilizacija smo u slobodnom padu, jer i mišić i mozak treniraš da bi imali maksimalan uticaj, odnosno maksimalnu funkcionalnost. Kad ne treniraš mišić, mišić atrofira, odnosno ne bude snažan. I kad ne treniraš mozak, on ne bude snažan. Danas s ovim tehnologijama i sa nebavljanjem ničim drugim, osim uživanje u ovom besplatnom dopaminu, kao što su videoigrice, Netflix, gledanje televizije, praćenje sporta, ljudi su postali konzumenti, ne treniraju svoj mozak da nešto treniraju, analiziraju. Malo težano pričam jer mi kasnije ovo što ja kažem i što čujem pa me usporim, ali verovatno je to tako kad se javljam. Da ti kažem, znaš da je televizija medij gde se prvo gleda, slika je toliko dobra, tako da samo pričaj. Gledateljke već prate to kako treba. Šalim se. Ej, pričamo samo o tome da i čak i ti mediji i to sve što čitamo stalno imaju tu kulturu straha. Kažu da kultura straha takođe utiče na to da IQ ide na dole. Prosto on onemogućava da širimo svest, da učimo i da budemo bolji na tom polju. Pa ljudi nemaju sposobnost da menadžuju strah i iz toga što se stalno prikazuje, recimo to je bio eksperiment u Brazilu pre 15-20 godina, stalno je prikazivana tenzija, ubistva, leševi. I kod nas kad pogledamo kroniku, imamo dve vrste ljudi koji su u kriminalu. Ajde tri, kriminal, nemoral i politika. Kriminal, nemoral, politika. Čekaj, zašto misliš tri? Pa to sve. Ispade da je skala. Nisam imao nameru da kažem.
ali se samo narezilo. I ja sad spremam neki kurs za ljude, jer mi rano sazrevamo, prestajemo da slušamo roditelje, roditelji nema šta da kažu, preuzima decu, internet, drugovi, i dođeš do 30 godina, a ne oformljen si, mnoge stvari ne znaš kako da funkcioneš. Recimo, na tom nekom mom kursu pričat ću o strahovima. Da te ne bi kočili strahovi u životu, napraviš strahovnik, naređaš sve strahove koji te brinu. Recimo, da kažem, zamisli, recimo, neki u teoriji, da meni ugase YouTube kanal i tebi da ugase emisiju. Onda... Nije mi to najbitniji strah. Najveći strah mi je strah od visine. Eto, to mi je najveći strah. Ne bi se popeo na 15. sprat da pogledam dole, pa ne znam za koje, nek mi ugasi emisiju. Znači, pre spavanja, ako te nešto plaši za brinuci, napraviš strahove, šta treba da uradiš da sprečiš ili smanjiš? Znači, tehnike, ako se bojiš za zdravlje, jedeš zdravo, krećeš se, uzimaš vitamine i u trećoj koloni staviš koji su ti benefiti što si preduzeo tu akciju, odnosno šta si, iako se desi negativan ishod, šta si uspeo da profitiraš iz toga. Hoću da kažem da postoje tehnike za sve i da se mapira svi elementi života, odnosi sa porodicom, zdravlje, spavanje, tuširanje hladnom vodom, svašta nešto što može da doprinese zdravom, normalnom životu i da produžimo životni vek i zdravlje u toku tog životnog veka, jer kod nas je postalo opšte prihvaćeno da kad si star budeš bolestan, a onda gledamo američke glumce, recimo Keanu Reeves, da sam gledao u 56, izgleda kao 26, Sylvester Stallone u 76, izgleda kao 36, a naši glumci izgledaju u 56, kao da su umrli pre 4 godine i da ih probudili vlaškom magijom. Ti si tako autoritativna ličnost da sigurno ti ponekad prođe i jedna konstrukcija u koju ne verujemo. Taj Sylvester Stallone nikako ne izgleda kod ima 36. Taman da želiš da ga nahvališ. Jesi gledao Tulsa King? Ne, gledao sam sad neke fotografije. Boga mi, ima ga, mislim, ovako, u padu. Ne, on mislim, meni potpuno okej izgleda. Se gledao Tulsa King na YouTube-u, inserte, i baš mi je onako inspirativno, neku 76 godina. Mislim, pogledaj, odeš na pijaci, gledaš ljudi i žene, muškarci i žene od 76 godina. Da, pa dobro. Ne izgledaju baš da ih ne... A ovo je čovek u punom zdravlju za svoje godine. Što kaže moja mama, ja da sam živjela tim životom, ja bi izgledala i bolje. Ali gledaj samo... A ne, moram da te pitam. Daj mi samo malo osvrt. Ti imaš prilično dobre uglove posmatranja tih porodičnih odnosa. Čini mi se da na najbolji način vaspitavaš svoju decu. Sa druge strane, to implicira da si dobar ćale. Poslednjih dana, stvarno, te neke vesti koje zatičem u novinama, to je taj tata drži 8 godina ćerku u kadi, taj sin koji dobio tate kola pa vozi 200 na sat po gradu, ugrožava život ljudi na ulici i policije. Kako gledaš na to? Gde si tu izgubio? Pa što se ljudi odrastaju u teškim vremenima, rade dva posla, apsolutna degradacija morala, moralnih vrednosti, jer mi nemamo samo ljudi koji menjaju mišljenja zavisno od situacije, nego i one sistem vrednosti. Imamo ove takozvane, da kažem, poluintelektualce koji vode kao elita, koji laktanje i gaženje preko ljudi doživljavaju kao jednu normalnu stvar. I to je posledica što se jako dugo erodira ovaj sistem. I ta deca su žrtva lošeg vaspitanja svojih roditelja i okruženja u kome se nalaze. Ja ne gledam vesti, zašlo mi je za onog tipa što je divljao. To kad vidim da ovo nešto dete, kada ja to uopšte ne otvaram, ne čitam, jer ne želim da u svom mozgu imam takve neke mentalne fotografije, neke stvari koje generalno mi ne trebaju. Ali mislim da, gledavši recimo Kaliforniju, koja je totalno se raspala kao koncept, kao država, svi ovi bogati beže jer su veliki porezi, tamo je preko 50-60% ljudi ispod nivoa siromaštva, na ulici ima puno ovih beskućnika i mentalnih bolesti. Mislim da se naša ta zapadna civilizacija, ako mi možda se privalimo da kažemo da smo zapadna civilizacija, polako urušava i, nažalost, taj proces je nezaustavljen.
Da. Obzirom da tu ne možemo da pomognemo i kažu da je najbolji rezon da ne radiš ništa ka tome gde ne možeš. Treba u okviru porodice da pomognemo vraćanjem na neke stare... Kaži. Svoj mikrokosmos da središ, da si uredno jedu, spavaju kake, piške, pa onda malo širi prste, da su svi okej. I mislim, ne možemo da izlečimo od spolja kao unutra, ali možemo da napravimo okruženje gde su deca okej, gde ako si u mogućnosti pomogneš svom okruženju da prevaziđe neke probleme i napraviš taj neki tekerski način života da izađe iz nas. Postoje giveri i tekeri. Giveri su ljudi koji će ti pomognu nezavisno od toga da li možeš da im uzvratiš uslugu, a tekeri su suprotni koji stalno uzimaju, traže, daj i ljute se ako im ne spuniš. Najbolji primjer kad se ide na izgled, giveri ponesu, stavljaju na sto, a tekeri stavljaju torbu da nose kući. Što bi se zvalo alavi. Pa ne, nisu alavi, nego su naučeni da se grebu, da se laktaju. I prvi, mislim, najlakši korak za napredak u životu je da odbaciš ljude koji te vuku na dole. Najlakše je izbaciti te ljude koji stalno imaju problem, koji stalno ti oduzimaju energiju, koji se stalno grebu za resurse, koji nikad neće da rade ništa za opšte dobro, koji će da slaže, koji će da ti mazne telefon ako ga zaboraviš da se pravi kao nisi ti. I mi živimo u takvom društvu gde se smatra da si snalažljiv. Ako neko zaboravi telefon, ti vidiš i vidiš ga da odlazi, staviš telefon u džep. Sad, treba takve ljude polako istiskivati iz života i ne smatrati to za snalažljivost, nego za najniža bića na planeti. Najniža evolutivno, mislim, to je ljudski talog. I prva stvar je očistiti sebe od takvih misli i porodično okruženje i napraviti bezbednu zonu. Druga stvar, zašto ja ne gledam televiziju, ne čitam novine, da je to bitno, ljudi koji najviše gledaju televiziju, najviše čitaju novine, bi bili najbogatiji ljudi na svetu i naj, da kažem, emancipovani, najproduhovljeni, što nije tako. Imam ozbiljnu tu mentalnu higijenu, vrlo malo pratim vesti, jer ne utiče na moj život. Čitam, pišem, snimam, izbacim par videa dnevno, pretpostavljam da ljudi gledaju. Imam dobar TikTok, dobar YouTube kanal, uživam u tome, kreiram. Javio mi se roditelji, pustio sam svom detetu, kaže bravo, tako, to mi je... Dobro, imaš i ti svoj medij i svoje vesti, tako da to nekome to dođe sa druge strane. Nego, daj mi za kraj, molim te, došao nam je ovde i gospodin Vučković pristigao. Ono što ti znaš, ti pratiš sve, upućen si, sviđaju mi se tvoji stavovi ili razmišljanja... Zoveš me... Svake godine ovo doba me zoveš da ispričam onaj pič za mršavljena. Pa nego zašto? Bog je prvo sebi napravio bradu. I znaš što sam pročitao ovde? Ne znam da li si ti neko gleda, kaže. Teška, tvrda i hrskava hrana, kaže, to je bes. To je neki bes, tu piše. Pa kaže, slatkiši, tuga i depresija. Penušava, slatka hrana, uznemirenost, čekaj. Slana hrana, stres... Ja sve to volim da jedem i sve to konzumiram u zadnje vreme. Znači, ja sam jedna uništena osoba. Ruina. Da nije ono multipersonal disorder, da si čas ovako, čas ovako, da imaš kao hidra, da imaš više mozgova i svaki mozak traži svoju hranu. Tako je, tako je. Ukratko, mi živimo u diktaturi industrije hrane. Jer kad se, neće biti ukratko, ali minut i po ja mislim da imam, kada je počela industrijska evolucija, počeli su da pakuju hranu u kutije, otkrili su da to što dodaje u hrani da ima dugačak život na policama, u stvari povećava prodire ukusno, to su šećeri, masti i soli, koje su tako upakovane da mi jedemo tu hranu i ne možda se ne jedemo. Znači, sve što je spakovano u kutije, kese, konzerve, je napravljeno da na tome zaradi prehrambena industrija, a ne da mi budemo vitki ili zdravi. Znači, najjednostavniji test da li je hrana zdrava i da li goje, kad okreneš pozadi, ako ima jedan sastojak, dobro. Ako ima 3-4 sastojka, srednja zona, ako ima više od 4 sastojka, ako ga jedeš, budeš debo, nezdrav, ne možda se najedeš, ima nizak indeks zasićenja,
a tamo neko Excel bude onako sa više para, jer ti jedeš tri puta više energije da bi pojao dovoljno nutrijenata. Naša evolutivna hrana je meso, riba i biljke. Mi nismo to nešto pržili na onim uljima koja postaju kancerogena i niti smo dodavali šećere, jer generalno kad se rade sve matematičke transformacije, šećer je jednako otrov. Jer mi ne umemo da metabolišemo. Ja te slušam, ja ti verujem i moram nešto samo da ti saopštim. Kako kažu, bolje jedan dan kao lav, neko, to je moja teorija. To je moja teorija kad vidim dobru tortu. Da, do nekih godina, ali onda kad počinje nizbrdica, znaš, kad pređeš 40-50, margina za grešku postaje jako mala. Da. Jedan moj prijatelj, doktor, teo sam nešto odem da se konstatujem kod njega, šlogirao ovih dana. Isto ima tu priču. Jeste mi, koliko nam je suđeno, samo je trebao da radi kontrolni pregled. Koliko ima godina? Znaš, pa tvoje godište. E, hvala ti puno, zovem te da prekontrolišem i sledeći put. Menjam iskreno do sledećeg puta dok se ne čujemo, a onda ću podrobno da te pitam kako i šta da radim. Važi, Boško, drago mi što si me pozvao. Svako dobro. Takođe, hvala ti.